Martin. Ajmo, Martin. Ule sedam je, idemo, dižemo se na posao. Ajde, mrčino. Čuješ, Martin? Martin. Ajde, Martin. Aja, moj Bože. Martin! Martin, sedam sati je, zakasnit ćeš, probudi se. Evo ti, na, Martin, sedam i pet je već. Ma, Bože, dragi, šta mu je? I ti muž. A di je? Eno ga tamo. Upao je u tisućljetni san. Dobro, jel ti znaš da mi za 45 minuta imamo sastanak u banci? Trebala si ga probujet? Mislim, trebala si ga zaliti kantom vode. Evo, Gorane, ukupali ti je kanta, pa izvoli. Šta se vi to... A ništa, tata ti se ubo na vreteno. A šta je za doručak? Pa huljice i mlijeko. Fuj! Fuj, ak ti je, fuj, ostani gladan. Pa nećemo dobiti kredit, Martin. Pusti me na WC! Doručak, izvolite. Darko, ima da sve pojedeš jer ću poslije prekontrolirati kantu za smeće, jasno? Jedim. Bez brige, sve će vam pojedeš. O, trna ružica! Jel ima kave? Ima. Neš sad pit kavu, moramo ići po taj kredit, ajde. Aj, samo da. Evo, izvoliš ti, baš. A da ti možda nešto nisi zaboravio, ha? Aha. A daj, idem. Dobro, daj. Daj, daj, kavu, mislim. Pa što ti je? Ovo niš mi nije. Ma kako ti nije ništa? Cijelo vrijeme šutiš. Vidi se da si tužna. Ajde, reci mi, znaš da meni sve možeš reći. Imam lošu vijest. Upravo su me zvali iz uprave i izgleda da žele srezati popust za osoblje. O, Isuse Bože! Sad vam je Isuse Bože. A već tri tjedna nitko ništa nije kupio osim par kila krumpira. I onako je onako kupujete kod konkurencije. A ne! Što onda, vi ne jedete ili što? Pa jedemo krumpire. A dobro, jeste vi normalni. Šta vas briga, di mi jedemo i šta kupujemo? Normalno da ću kupovati kod konkurencije s tom crkavicom od plaće. I fučkajte se vi i vaš popust. Dobro. Biba, ajmo nas dvije na kavicu. Odmah. Martin je užasno čudan, Đurđe. I? Što je bilo? Ne znam. Ne znam, nekako je hladan prema meni. Ujutro me čak nije ni poljubio. Ali, Biba, ne moraš se zbog toga tako uznemiriti. Pa nije stvar u tome, nego u tome da dva tjedna dolazi kasno doma, da ne govori s kim je bio i gdje je bio. Da se više uopće ne razgovaramo. Ali to je tako u svim brakovima, to ti je normalno. Normalno je da svi brakovi prolaze kroz tu fazu. Da. Kad strast prođe, svi odnosi malo zahlade. I onda to treba podgrijavati. Zato svaki odnos ide gore, dole, gore, to ovako izgleda amplituda. Da, ali ne naš. Ne naš. Ja ne vjerujem u to. Ne. Ne. Oj, Biba. Zašto bi vi bili drugčiji? Pa da. Evo, meni je baka pričala isto. To je od uvijek tako. Kad je ona gore, on je dolje. Mama, ja sam gladan. Evo, sad ćemo i samo da tata dođe. Čekat ćemo njega. Da, ko zna kad će on doći. Vrdarko, nemoj biti bezobrazan! Dobro, što se dereš? Oprosti, nisam se htjela derati. Oprosti, molim te, imala sam jako težak dan na poslu, u redu. Mama, ja bih
htio samo jedan mali sendvič. Stvarno sam gladan. O, pa mi to nešto slavimo. Ma niš ne slavimo, nego sam samo htjela malo... malo razveseliti tatu. Ješćemo čim tata dođe. Može? Ako dođe, misliš. Dobro, kak si sad ti gladan, ti koji nikad nećeš ništa jest? Kak sad to? A dobro, ne moramo, čekat ćemo tatu. Ne, nego ćemo sad jest. Ako si gladan, onda ćeš lijepo sad jest. Sandra! Sandra, odi za stol, jest ćemo. Ajde, uzmi si kruha. Samo od posla. Jao, Isuse, šta? Ja sam potpuno zaboravio da nam je godišnjica. Oprosti, Biba, oprosti. Mislim, da se ubijam od posla, stvarno. Oprosti. Ne, pa nije nam nikakva godišnjica i nisi ništa zaboravio. Nego sam te tako, eto, bez razloga htjela samo malo iznenaditi i razveseliti. Stavit ću ti juhu sa... Halo? Da? Da, razumijem. Da, doći ću. Za pol sata. Dobro. Doviđenja. Ti sad ideš. A kud? U radionu. U radionu u 10 sati na večer. Darko, molim te, ti iđi u sobu. Zašto? Bez pitanja, samo idem. Da, koji je tebi Bog? Mislim, pa ti ne vidiš da mi je hipoteka na radionu za vratom? I pa ti ne vidiš da se ja ubijam od posla da nas izvučim iz dugova? Ne, vidim samo, Martin, da mi nešto muljaš. Gle, meni se sad stvarno ne da svađati, ja sam preumoran za to. A mi molim te, jel mi možeš nešto spakirati da pojedem u auto i ću crknut od gladi? Mogu. Izvoliš. O, pa za ovo si mogla ostati u trenirci. Hvala, doviđenja. Hvala, doviđenja. Hvala. Doviđenja. Doviđenja, hvala. Imam ideju kako ćemo vratiti popust. Jel? Kako? Sam mi trebate dati svoje iskaznice. Ja sam svoje već dao. Evo. Samo ne znam što ćeš s njom. Kupit ću veliku količinu robe. Fora je sam kaj ne mreš sve kupit na svoje ime. Poslije će tu robu preprodat, a lovu ćemo podijeliti. Već ima kupca. Ali, Milivoj, to nije pošteno. A zašto ne bi bilo pošteno? Pa, ako smo tu robu kupili, onda ju možemo i preprodati. To je naša stvar. A pošteno je kaj nam ukidaju popust. A to već ima logike. Biba? Ja neću sudjelovati u tome. Ako te Piškorić vidi, daće ti otkaz. Kad je tebe briga kaj gazda misli? Jesi razgovarala sinoć s Martinom? Ne. Bacila sam mu zdjelo juhe na pod, a onda mu složila krevet u dnevnom boravku. Mislim, dobro zna da je to sranje od kauča 20 cm prekratko za mene. Mislim, toliko me bolje leđe da to... Da, to je stvarno frka, ne? Nego jesi ti pokušaš šta izgledati ujutro? Ma nisam je vidio od jutros. Mislim, oka nisam sklopio, još jedna takva noć i neću moći raditi. Mrtav sam umran, još sad ovo s njom. A da ju nazoveš? Kak da ju nazovem kad mi je bacila mobitel u WC? Pa dobro da ti se nije zaštopal, ne? Meni se život raspada, a ti sam pričaš gluposti. Dobro, stari, gle. Onda lijepo otiđi tamo i razgovaraj s njom. Razbivam, pa znaš kakva je ona, mislim, pa doći mi s pištoljem. Gle, stari, stvar mislim ne mora biti gore nek što je. Ne, sad, zato prestani tu filozofirat i idi lijepo tamo i reci joj istinu. Nema šanse, ona to ne smije saznat. No, onda spavi na kauču. Pa zašto? Jutro sam se digla u 6, stavila doručak na stolu i izletila iz stana. I di si bila? A šetala sam oko zgrade pola sata pa sam došla ovdje, nisam mogla spavat. Samo mi je žao što nisam našla one proklete pretplate na sve utakmice. To bi odmah letelo u školjku. Ali, Biba, ne možeš tako. A on može. Čekaj, pusti me da ti kažem do kraja. Ne možeš tako jer imaš djecu. I ona ne treba joj gledat kako ti razbijaš tanjure. Zdjelu za juhu. Svejedno.
Ne možeš dalje tako živjeti. Ne možeš ga tjerati da spava na kauč i da mu bacaš stvari u zahod. Ako ni zbog čega drugog, zaštopat će ti se. Dobro, što bi onda trebala napraviti? Pa pričaj s njim, ženo Božja. Bok, di je Martin? Bibe. Zašto si se ti tako preplašio sad? Nisam se preplašio, nego neke si sjedim, neke razmišljam. I odjednom čujem ti ja glas. Koji glas? Bibin glas. Mislim si, šta je sad to? Ma mislim, znaš kak je to, ne? Gle, Gorane, ne znam kak je, jedino što želim znati je... Di mi je muž? Muž? Pa on ti je tu dosta blizu. Mislim, teško mi je reći sad, je... Dobro, šta se tu događa? Pitam te, di je? Pa ti, to on je tu, otišao je kod mušterije, ne? Kod mušterije? Da. Pa da, neki treba otići tamo poštelat, pa je otišao kod... Kod mušterije. A di je to, blizu, daleko? Mislim, stvarno ga hitno treba. Pa ne znam točno, mislim. Šta ne znaš točno? Reći... Ne znam. Točno ne znam, no on je tu negdje, jako je blizu. Kod mušterije je otišao. Mislim, ja ti njega ni ne vidim u zadnje vrijeme. Znaš, jako ga rijetko vidim. Jako ga rijetko vidiš u zadnje vrijeme. Vidiš što mi kaže totalno suprotno, da ste vi u zadnje vrijeme po cijele dane zajedno u radioni. Pa jesmo. Pa da, mislim, on je cijelo vrijeme u radioni, ali ja nisam cijelo vrijeme u radioni i ja ti u zadnje vrijeme... U zadnje vrijeme jako loše lažeš kao i tvoj prijatelj. Onda? Ne, Biba, pa... Imaš, Gorane, 10 sekundi da mi kažeš gdje je Martin. Biba, ja ti to ne mogu reći. Mislim, to će stvarno morat pitat svojeg muža, ja to... Ti ne mogu reći. Bog, Darko, kam ti ideš? Pa, dogovorili smo se idem kod Saše. Aha, joj, da, oprosti, zaboravila sam. Čuj, jesi možda vidio tatu? Ne, on sam došao i odjurio. Odjurio? A je ti rekao kamo? Ne. Neka teta je zvala doma na telefon, ja sam se javio, rekla je da žena da treba tatu. I ja sam dao tati, kratko su razgovarali i otišao. A... Jesi možda zapamtio kako se ta teta zvala? Mislim, Veronika. Zapamtio sam je po jednoj curi iz mog razreda. Ništa, ide, bok. Bok. Molim! Eto. Zato spava kao top, zato jutro ne čuje budilicu i zato bježi od mene ko vrag pred tamjanom. Eto. Isuse Bože, Biba. Ja nikad ne bi pomislila da te Martin može prevariti, ali nikad! Niti ja. I ne razumijem zašto se to meni događa, Izbaci to iz sebe, dušo, izbaci! Prokleti muškarci. Čitala sam da 93% muškaraca noću sanja druge žene. Da, a ostalih 7 su pederi. Ne, ostalih 7, navodno. Ma ne zanima me statistika. Đurđa, ne zanima me. Ti bi sad pričaš tu o nekakvim glupostima, a meni se cijeli svijet ruši. Znam, okej, oprosti. Htjela sam te malo rastresti. Samo da vidiš da se to i drugima događa. Briga me za druge. Ne zanimaju me drugi. Ali, Biba... U mojim situacijama onda ti preostaje jedino da razgovaraš s prijateljicom ili da plačeš. Onda bi ja rađe ovo drugo. Pa onda plači. Evo. Sorry, cure, na smetnji sam da zbuksam ovo. Hoćeš nas malo ostaviti na miru? Evo za sekundu sam da potrpam ovo pa ću vas pustiti da razmijenjujete nježnosti. Si bezobrazan. Ja sam bezobrazan, mislim, ostalo meni je super kad se dvije frendice maze, ne? Sad ti ne otesan i bezobrazan, majmune jedan! Marš van! Kaj s tobom, pa daj se smiri! Biba! Ovo nije, no. Babe jedne! Šta je, šta su ove deru? Grle se, plaću, bacaju stvari okolo, deru se, mislim, kaj su u klimakteriju? Ženska posla. Nego jesi ti spremio stvari? Okay, si lud, čovječe, pa sad je bacila aftershave na mene. Navodno, Biba ima nekakvih problema sa Martinom. Tak čujem po pričama. Da, jadan Martin. Sve znam. Znam za Veroniku,
Uh-huh. Ne želim izgovarati njeno ime. Sve znam. Sve mi je jasno. I lažeš. Lažeš, Martin, čim zineš. Lažeš mi o radioni, lažeš mi o banci, lažeš mi o dugovanjima, lažeš čim zineš i ništa ti više ne vjerujem. Ne vjerujem ti ni o banci, ni o dugovanjima, ni o prokletoj radioni. I šuti, slušaj me. Sve mi je jasno. I znam da me. Znam za Veroniku. Bog. Bog. Malo s tim odvalit ćeš mi vrata. Vidiš da kod nas uopće više nema mjesta. Ovo sam ovak i onak kupio na tvoju iskaznicu. E da, ljudi, imam jedan mali problem. Kupac mi se ne javlja na mobitel. Isuse Bože. Šta sad? Dobro, sve je pod kontrolom. Još uvijek sve držim pod kontrolom. Da, da, vidim kako držiš. Dečki, kava je sada? Malo kasnije, moramo ići još po onu drugu robu. Ajde, idemo po Helene. Može, daj uzmi ti 30 zelenih, ja ću 30 plavih. Može. I, kaj je bilo? Jesi mu rekla? Znaš kad je došao doma? U 12:30 ujutro. I što je rekao? Niš. Kako niš? Rekao je Bog. I onda? I onda niš. Pa kako niš? Mora još nešto reći, ne može samo to reći. Ja mu nisam odgovorila, nego sam spustila glavu i otišla u sobu. Pa dobro, jesi ti njemu rekla? Pa ne možeš ovako, biba, poludit ćeš. Znam, ali me je strah. Tebe strah? Čega? Da mi ne potvrdi da je sve to istina. Ali ovako ćeš poludit. Znam, ali jednostavno ne bih mogla to podnijeti iz njegovih usta. Ne bih mogla. Je, bilo bi ti puno lakše da nađeš tu gadoru. S njom bi bilo lakše, je. Znaš kako ćemo? Imam ideju. Opet. Ko, šta? Morane, ne bježi mi, rekla sam, di je? Ko je di je? Ne znam ko je di je, šta ti pričaš ko je di je? Pitala sam te di je, a? Odgovori mi, di je, Martin! Pa to je friško lakirano! Tebe ću friško polakirat ako mi smjesta ne kažeš di je. Ja to stvarno ne znam. Kod Veronike, jel? Šta, rekao ti je? Ne, ali si mi ti upravo sada potvrdio. Njenu adresu mi daj. Ja ne znam njezinu adresu. Njenu adresu mi daj. Srebrnjak 26. Hvala. O, Bože, dije. Ja ne znam kuću da sam opsečio hranom, ali 200 juha mi je totalno zatrpalo ormarić. Stari, snađi se i nađi negdje mjesta. Moramo pričekati još koji dan. Znači, niš od kupca. A šta ako se ovaj predomisli? Onda bom ti kupio 300 plastičnih žlica za juhu. Šta? Šalim se, stavi to u bibinu ormarić. Nije dobra ideja. Dužna mi je protu uslugu, Đurđa. Ne, stavi u moj, molim te. One će se jako ljudi. Ne može, tvoj je pretrpan. Čak i one žvake smo morali staviti na pod. Može li mi netko od vas objasniti što se to događa u prostoriji za osoblje? Što ste pretvorili u skladište? Pa... Obavili smo mali šoping, s obzirom da ukidate popust. Hrković, tako, mali šoping. A možete mi onda reći što namjeravate napraviti sa 500 paketa guma za žvakanje koje ste tako uredno i lijepo složili po podu? Za takve bizarnosti imate svoj ormarić. Napravila sam si malu zalihu. Ja sam ovisnica o žvakanju. Ja stalno žvakam. Hoćete vi jednu? Do sad sam mislila da ste ovisnice samo problematičnim muškarcima. Sad ću njih odmah pospremiti. Dobro, to je u redu, sređeno. Hrković, kad se vraća Fruk? Trebalo bi hitno skočiti do Fine. Nisam ju trebao ni pustiti, nek obavlja te preglede izvan radnog vremena. Doći će sigurno, ali znate kako je to kod doktora? Samo se čeka. Da, baš ju je danas moralo pozliti. Hoćete da ja odem do Fine? Može, odlično. Dođite samo u moj ured da vam dam uplatnice. I onda ću pospremiti žvake. Pustite se na žvake. Fina je ovog momenta važnija. Žvake možete pospremiti sutra. Ma, ti pospremi žvake. Ti u Fine. Ja da žvake.
Dobar dan. Dimi je muž. Oprostite, vi ste... Biserka Fruk, Martinova žena. Dimi je muž. Pipa, tako mi je drago da vam je Martin napokon rekao. Znate, ja sam ga od početka nagovarala. Molim? Vi ste ga od početka nagovarala? Znate šta, vi ste jedna jako, jako poremećena kućkica. Da sam ja. Šalter za informacije, a? Di je? Ko je di je? Di je Biba? Evo, opet di je. A ni bok ni niš, a? Bok, žuri mi se. Dobro, Srebrnjak 26. Mogu si misliti kaj ta luđakinja sad radi onoj jadnici tam gore. A znači istina. Pokrivao si ga cijelo vrijeme. Svinjo, jeda, muška! Jesi ti poludila? Pa šta je tebi? Jesi ti potpuno poludila? I ti je ona Biba, a? Šta, kaj vas toliko smeta kad čovjek ima taj posao svoj? Šta, tu mi dolazite, ti i ona Biba? Da, šta je, hoćete se tući sa mnom, šta je? Šta smo mi, muške, kako? Muške svinje? Šta ste vi, krave ženske? Posao, kakav posao? Posao, kaj te briga kakav posao? Ba, Betino, histerično, idi si tam na one hormonske injekcije, znaš, ono, da si malo propušiš te ventile. Gorane, tu je negdje došlo da je negadne zabune. Mi smo mislili da je Veronika Martinova ljubavnica. Što on radi za nju? Što on radi? Pa radio je tamo po kući, posprema je stan, uređuje vrt, vozi je po gradu, baba nema vozački, ne? Ljubavnica, jes, sigurno. Evo, da, stvarno, idi si na te injekcije, znaš? Radi za nju? Da. Dobro. Ne trebaju meni nikakve injekcije. Ti ćeš mi reći šta mi treba. Martin me spasio. Od čega? Od menopauze? Biba, meni je jasno da ste vi ljuti, ali molim vas, sjednite i dopustite da vam objasnim. Niti ću sjesti, niti sam ja za vas Biba. U redu, gospođo Fruk, kako želite, ali molim vas, dopustite mi samo da vam objasnim. Kad mi je ostavio muž... Ma gle, ne zanima me vaš muž, mene zanima samo moj muž, jasno? Da, razumijem vas, razumijem, ali kad je mene ostavio moj muž i kad mi je kćer otišla studirati u Beč, moj život je potpuno izgubio smisao. Zapustila sam kuću i zapustila sam ovaj vrt, a kako ne vozim, prestala sam izlaziti i počela sam piti. Ma šta je ovo, oprašao, ma gle, ne zanima me, šta hoćete, o moje sažaljenje, šta sad ostavio vas je muž pa imate dozvolu zbog toga krasti tuđe muževe samo zato što ste nekakva bogata kućkica s bazenom, a? Gospođo Fruk, ja vama ne kradem muža. Martin je jako dobro plaćen za to. Plaćen. Ti si doma? Ja jesam, Martin, doma, ali ti više nisi. Gle, moramo razgovarati. Goran mi je rekao da si bila u radioni. Nemamo šta više razgovarati, pokupi svoje prnje i otiđi odavde, odvjetnik će ti se moj javi, doviđenja. Pa daj se smiri, gle, znam da je s tom radionom sve krenulo nizbrdo, ali banka nam je sjela na račun. Kako te nije sram tako lagati mi? Martin, sve znam, ja sam bila kod tvoje ljubavnice. Kako crne ljubavnice? Još ćeš me praviti ludom, osim što me lažeš, još ćeš me praviti ludom. Mislim, i ne mogu vjerovati da te ona još i plaća za to! Rekao, šta bi trebao besplatno raditi? Moram da me plaća! Stani van, uzmi svoje stvari! Smiri se, smiri se, molim te! Došlo je do zabune. Ajde! No! Nema ljubavnicu! Pošto sam radio kod Veronike, to... Mislim, sam mogao ono, isplatiti banku u 3 rate. A Goran, mislim, pa on nikad nema ni kune u džep. Da, znam, ali sve jedno si mi trebao reći. Mislim, ako je to bio samo posao? Normalno da je bio samo posao. Vidiš. Nisam htio da saznaš, mislim, znam da mrziš kad nekom ostanemo dužni. Da, ali vidiš da me ovo uzrujalo više. Da, mislim, pa znaš da te nikad ne bi prevario. Biba, pa ja te volim. Ja tebe. Idemo u krevet. Da, ali ja prvo idem u dućan po šampanjac. Biba, nemamo para. Pa dobro, kaj, kupit ću pivu, no. A dok sam ja u dućanu, molim te ove kofere prebaci u sobu i čekaj me u krevetu. Može? Brzo sam nazad! Dobro. Dobro, Kojo, 100 ovih juha. Keksi za pse. To će vam to, imate cijeli čopor pasa. Evo, onda kozmetika.
Naravno, proklete kaugume. Nekog kozmetike, nema onda pola tone kozmetike. Evo ga, još kozmetike. Još juha! Što će vam to? Što radite s tim? Abo, šefe, stvaramo zalihu za crne dane. Crne dane? Koje crne dane? Crne, crne. A osim toga, ako roba i poskupi umeđu vremenu... Izvrsno. Jako dobro, dalekosežno. Znači, to je... To je. Vidimo. A tko je ovo kupio, Bonine? Spelene? Ja. Fruk, bravo Fruk, odlično. A ako dođe do neke nestašice, puno ćeš se više tražiti pelene nego nekakvi keksi za pse. A ne, krivo ste shvatili. Zaboravila sam uzeti anti-baby pilule. To, ajme! A što? Jesam vas! Yes! Ideš! Ja tu nisam povijek. Evo, vjerovat. Jesi za kavu? Yes. Ajde, onda 15 minuta nas zamijenite na blagajni. Prije nego što se raziđete, još jedna obavijest, dragi zaposlenici. Ovom ste se kupnjom osigurali popust za sljedeće 3 godine. Zaboravila pilule, pozdravila.